Intrigantne informacije pristižu iz Bele kuće. Ukoliko se ove tvrdnje ispostave kao tačne, tok realitija će zauvek biti promenjen. Nije nikakva novost to da se Anđelo Ranković i Anita Stanulović ne podnose sa Bojanom Pavlović, stoga peckanje i svađe koje se dešavaju nisu ništa neobičajeno. Međutim, tokom svađe koje se odigrala sinoć u prostorijama najgledanijeg reality programa isplivalo je nešto što je šokiralo sve koji verno prate elitu. Naime, tokom prošle noći Bojan je optužila Anđela da gaje simpatije prema Marku Đedoviću te da mu je zbog toga vezao sa mladom Kruševljankom na tankom ledu. Prva reakcija na ovo bila je šok, zatim neverica, kasnije revolt, posebno kod novinara i nekadašnjeg člana produkcije. Da bi sumirali utiske, Marko i Milena Kačavendo su se povukli u prostorije hotela kako bi prokomentarisali sve u svom maniru. Ovde može svašta da se priča, puj pike ne važi, mogu da pričaju šta god hoće, okači mačku rep. Nedeljama su nazad ta priča gura, rekao je Marko kratko. Kako će se situacija nadalje odvijeti, ostaje nam samo da ispratimo.